Evo prilike, gospodine Savo, da napravim jedan presek stanja do sada od momenta kada je počeo da radi call centar, kada je zapravo u skladu sa merama Vlade Republike Srbije i naš štab za vanredne situacije počeo da radi. Danas, evo, prema svim onima merama koje ste preduzeli, kakva je situacija? Ljudi i dalje zovu, dakle, informišu se o svim pitanjima koje su u interesu samih građana Pirota, kakva je situacija po pitanju dozvola za izlazak u grad, naravno to ih obaveštavamo da mora da striktno poštuju odredbe i uputstva koje su date od Vlade Republike Srbije i štaba za vanredne situacije. Pitaju naravno i za penzije, mi smo već dali njima uputstva kako i na koji način mogu da ostvare svoja prava na penziju. Dakle, oni ljudi koji su preko 65 godina mogu da ovlaste lice u koje imaju poverenje, da ono ode do banke i tamo uz njihov potpis podigne određeni iznos penzije. To mogu i telefonom da pozovu u banku i da im kažu da penziju mogu da pošalju na kućnu adresu. Da li volonteri mogu da stignu do svih odredišta? Što se tiče grada, mogu. Imali smo od jutros 20 naloga za obilazak i dostavu namirnice i lekova, ali imamo sasvim dovoljan broj volontera koji stignu svuda ovde u gradu, a naravno pozive sa sela usmeravamo tako da predsednici mesnih zajednica koordinišu radom, snabdevanjem po selima, naročito prema onim brdsko-planinskim. Kakva je tu informacija, da li ima dovoljno namirnica, pre svega u selima, ovde znamo u gradu da nije loše? Da. Primamo redovnu informaciju o tome tamo gde ima prodavnica, da ima osnovnih namirnica za same meštane, ali mi šaljamo i ljude koji mogu da obilaze ta sela i da tamo obave snabdevanje ljudima onim najosnovnim sredstvima, namirnicama i lekovima koji su im neophodni. Što nam možete reći, kakvu informaciju imate kada je reč o prevozu putnika, funkcionisanju u tom pogledu, a pre svega zdravstvenih radnika? Svima je dato uredba kako i na koji način mogu da ostvare svoje prava na prevoz zaposlenih, dakle sva preduzeća i ustanove koje imaju potrebe za tim da svoje radnike prevoze linijskim saobraćajem, oni su dobili uputstvo od Vlade Republike Srbije kako mogu to pravo i da ostvare. Dakle, na to imaju pravo, samo moraju da popune određene zahteve, formulare i proslede ministarstvu, mislim da je to ministarstvo za građevinu i infrastrukturu i na taj način ostvare svoje pravo na prevoz putnika koji rade kod njih. Kako funkcionišu javna preduzeća? Ono što za sada nemamo nikakvih primedbi što se tiče preduzeća, mada o tome sigurno da mogu da kažu sami direktori javnih preduzeća, ali jako je bitno istaći komunalac sa kojima smo imali direktnu komunikaciju ovih dana i angažovanje komunalca na putnim pravcima na osnovu snega koji je pao u većim količinama u prethodna dva dana. Da li do štaba dolaze informacije kada će biti dovoljno zaštitnih rukavica i maski? Pazite, svako preduzeće i ustanova moraju da vode računa o tome kako i na koji način treba da obezbede svojim radnicima zaštitnu opremu. Sigurno da ovde u štabu mi i tekako vršimo potraživanje prema raznim proizvođačima i uspevamo da snabdemo barem ona preduzeće i ustanove koje su u nadležnosti gradske uprave. Ali, kažem, apelujemo na to da sve apoteke, da sve nadležne ustanove trebaju zaštitnu opremu i na taj način se snabdeva građanstvo svim neophodnim sredstvima za zaštitu od epidemije. U najkraćem, kako bismo evo na današnji dan ocenili situaciju u našem gradu? Pa, po onome što imamo, situacija je stabilna, snabdevenost je na nivou, zdravstvena zaštita takođe u skladu sa postojećim uslovima, redovno pratimo situaciju, redovno komuniciramo sa građanima i imamo uvid u stanje koje jeste stabilno i nadam se da će tako i biti.